Mislim da je 2011. i evo početak 2012. godine izuzetno značajno za grad Suboticu, pošto je verovatno bio od najjačih gradova koji su učestvovali u realizaciji velikih ekoloških projekata. Možemo biti ponosni za sve ono što smo realizovali u ovom preteklom periodu iz 2011. i na projekte koje smo sad momentalno 2012. u toku realizacije. Svakako ćemo detaljno pričati o svim tim projektima. Subotica je grad koji prepoznaje ekološke probleme. Subotica je grad koji radi na tome da unapredi životnu sredinu. Lokalna samouprava čini sve da se obezbede sredstva i normalno imamo potpunosti podržavanje svih sa strane što se tiče Republike, pokrajine oko svih tih projekata i zahvaljujući toj jednoj odličnoj saradnji mi smo uspeli puno da učinimo za ovih godinu i po dana što se tiče podizanja vetrozaštitnih pojasa, što se tiče podizanja šumskih pojaseva i normalno što se tiče i najnoviji projekti oko podizanja novih parkova u gradu. Lokalna samouprava je pokrenula projekat u okviru koga je podigla 32 parka, a ujedno i ozelenila mnoga školska dvorišta. Kako ste zadovoljni realizacijom ovog projekta? Taj projekat je počeo krajem prošle godine, krajem 2011. i stigao je na realizaciju proleća 2012. Radi se o tome da je prepoznat problem neuređenih površina, gradskih površina, koje su na nekom nivou kao gradsko neuređeno zemljište bilo održavano, međutim u potpunosti je sad dobio sadržaj. Svi ovi projekti koji su sad rađeni oko revitalizacije devastiranih i uređenja nekultivisanih površina su doveli do toga da smo dobili nekih 32 nova parka. Normalno oni su u toku održavanja sad i gledamo da ova godina bude, što kažu, jedna uspešna godina za nas kao javno preduzeće. Naime, realizacija celog tog projekta se sastoji u tome da krajem 2012. godine sve te sadnice budu očuvane. Šta se radi po pitanju pošumljavanja? Zahvaljujući lokalnom rasadniku Goronskom smo dobili izuzetno kvalitetan sadni materijal, podvukli smo prvu crtu, znači napravili smo prvi rezime rezultata, što govori da smo zasadili 1100 stablašica i zasadili smo oko 15.000 šiblja, ukrasnog šiblja. Projekat što se tiče pošumljavanja smo isto tako u saradnji radili sa Goronskim rasadnikom i tu smo realizovali u prvom delu projekta koji je realizovan 2011. preko 200.000 sadnica šumskih. Mi u ovoj branši znamo da u sferi ozelenjavanja tek posle 3-4 godine možemo očekivati pravu sliku svega toga što smo činili.